Dobro, došli u moj novi video, tako idemo staviti se uvodom videa. Čekaš grmlju dole. Ovo se... Mačku! Ej, ja ne izlazim napred. Ovdje će biti sad najavljena je reakcija na tacos. Uživajte u klipu. Idem. Ajde, da će li ta racija ako su krenuli meni već? Ej, dočekam, brate. Zašireni ruku. Dili pao. Ujebote, moguće. Da Dillingera ne ganjaju možda. Joj, rotacija, buras, pa očito da idu meni s ove s desne strane i čujem već. A kome će drugom, realno, brate? Dva puta me fataj sa kokainom, znači očekivano je da će mi racija doći. Ajde, da pripremimo sinemu. Da barem izgleda lijepo kad dođu. Da i dočekam. I da, pozdravim novi subscribere koji su došli na moj kanal. Tako da svima veliki pozdrav, pozdrav svima, znači koji su subscribe-ovali, koji su novi. Samo dijelite ovaj YouTube kanal. Molim vas, znači samo dijelite ovaj. Znači, dijelite kanal svojim prijateljima. Eto, vidimo se. Uživajte u videu. Jebote. Jebote se ban uletli ljudi. Pobjegoše oni. Pobjegoše se ban vam. Ili oni iza prolaze, ili? Šta je ovo, ba? I ovdje. Šta se dešava? Jebote, šta se dešava? Šta se ovdje događa? Jebote, šta je ovo? Ja mislio tebi. Ja sam poletio dole. Da, ja sam odmah poletio dole, rekao ako budu tebi ulijetali da pucam odmah ih u glavu. I šta, mi idemo dole čekat? Pred ulicom budu li skrenuli na parking, bit će sranje. Ako ti skrenu, bit će sranje, djelovat ću ja, ajde, tu sam. Ajde. Ej. Ovo se znači tim igre, znači. Ako želite da ja igram GTA 5 na Invicti Roblox serveru, imam sve objašnjavam detalj o Invicti. Pišite mi na Instagram u DM poruci. Onstop ili kačit ćemo Instagram, znači će biti više mene gore. Znači svaki video bilo će biti gore. Nastavljamo dalje. Da ja zovem pojačanje duge cijevi i ubit govna, a? Moreš eto... Ako sad ću ja poslat ove svoje da uzmu dole duge cijevi, ako bude sranja koji će jednu prođu dole, bit će zvaću tako voje trebalo. Ajde, odmah rapalo, odmah rapalo, ajde. Nalete sad. Idemo u rat! Ovo je moj, izvinite što vam u ovom videu nema friskima, tako da sad nastavite gledati ovaj video. Uglavnom će dva videa izaći sada. Koji će kurat advokat? Sad rješavam oružjem sve. Če ćete nama dolaz dole u kvartove, klošare? Jo, kako ćemo isticati života, sam nek dođu još jednom. Ovako. Ovo ipak nije fair od milicije, ipak... ipak milicija ne zna da je... Ipak ovo nije fair od milicije i milicija ovdje griješi sa ovim. Tako...
Ja, braći, meni na stop nešto iskače, a idem dalje nastaviti. Šta se dešava, jebote? Uff. Majko moja, što mene ova igrica sikira, znači... Buras, tačno ću... Znači... Tačno ću nervni slom dobiti od ove igrice više, života mi znači mog. Nerni slom ću dobiti od igrice. I to, a joj, prosu vosak sebi od cvijeće. Na prst. Vidi ovo. Sad smo mi pratili njih, ja i Diego, vratili se u stanicu, da. Jel, jel. Pa rekao da vidim da nis nekog doveli, to smo te da vidimo. Ajde tu kempajte malo kod, tu kod stanice, ona gledajte, će lopit ić vam. Važi, važi, ajde zovem. Molim. Stebane, budite u pripravnosti, vratili su se u stanicu, sad bi moji ljudi javio. Sad smo se naoružali i čekamo, samo neka priđu u ulici. Da, da, da. Hoćete da dođem dole? Nema potrebe, čuvaj se. Okej, ajde. Juj, vrati. Najjače roleplay na Balkanu, pogotovo kad ovaj gore vodi čovjek. Nedim Lepić. Sada su svi, znači, meni kod mene se subscribe-ali na kanal. To je bilo to. I, kako hoćete, pišite mu DM na Instagram. Jo, ljudi se razbježali, ja rane. Usrali se svi. Da kaže, mamo, ne, na doktorca, uđi unutra, uđi unutra. Nema unutra, odmah u glavu, metak. Da tako, mala! Brate. Najbolja situacija su, ipak, evo ovdje prije divi reši, da jeste je milicija. Ipak, oni ne znaju... Tako posluje. Lijepo, boga mi. Danas, tako, evo, za ovo vremena koliko igramo. Za 3 sata, 2500. Nice. Ma znači, tako posluje žestoko. Ne treba ovo prodavati, ovo je baš dobar biznes, buraz. Najjeftinije je jelo u gradu, a najviše ono hrane daje. Dobro, nije najjeftinije, možda ima jeftinijih jela, ali... manje hrane daju. Tako da. Najisplativije za raj, razumijete? Najisplativije za raj. Jer mene kad su pitali koje ću cijene artikala, ono ovo, ja sam rekao jebi ga neke realne, 3-5 dolara i to je to. Nisam htio da puno koštaju artikla. A i nije realno da tako skošta buras, sad ne znam, nija. Da tako skošta tipa 20 dolara buras, to baš bilo niđe veze. Tako da, u svakom slučaju. Mislim da smo potrebili cijene. Plati gotovinom. Alo? Alo? Alo, tata? Da. Jel mama kući? Pa da. Pa dobro, ja čekam i dalje ovdje. Dobro. Ali nema ovog čovjeka što si rekao da će najići. Vidimo se, ljudi moji. Vidimo se u sljedećem videu. Neobeloženo vozilo. Pozdrav i čao.